Najmanje 133 ljudi je ubijeno, a više od 100 je ranjeno u terorističkom napadu u Moskvi, koji se dogodio u koncertnoj dvorani Krokus City Hall u Krasnogorsku, na severozapadu ruske prestolnice. Naoružani ljudi obučeni u maskirne uniforme upali su u prepunu koncertnu dvoranu, koja prima više od 7000 ljudi, pred koncert popularnog benda Piknik, pucajući iz automatskog oružja na publiku i obezbeđenje, bacivši zapaljive bombe, zbog čega je izbio požar. Najveći broj žrtava ubijen je iz vatrenog oružja ili od posljedica trovanja ugljen monoksidom usled požara, saopštile su ruske vlasti. Odgovornost za napad preuzela je Islamska država, a Ruska federalna služba bezbednosti saopštila je da je uhapšeno 11 osoba umešanih u napad, uključujući i 4 osobe koje su ga izvele. Pojedini ruski mediji tvrde da su napadači bili na listama terorista i da su poreklom iz Ingušetije. Neki očevici su posvedočili da su napadači izgledali kao da su poreklom iz Azije i sa Kavkaza i da su komunicirali na stranom jeziku, a ne na ruskom. Jedan od najgorih terorističkih napada u modernoj istoriji Rusije, kako se vidi na snimcima na društvenim mrežama, teroristi su izveli tako što su prvo ubili nenaoružane čuvare na glavnom ulazu u dvoranu, a zatim nastavili sa ubijanjem posetilaca. Jedan od privedenih za teroristički napad u Podmoskovlju priznao je da je stigao iz Turske 4. marta. Na snimku se vidio sumnjičeni na zemlji sa rukama vezanim u lisicama, na kojem ga agenti FSB-a pitaju kad je došao iz Turske i šta je radio u Turskoj. Moj pasoš je istekao, tamo su završeni dokumenti, ovdje sam prešao granicu, rekao je osumnjičeni. Na objavljenom snimku osumnjičeni je rekao svoje ime, koje zvuči kao Faridun Shamsuddin, kao i datum rođenja, 17. septembar 1998. godine. Pitali su ga šta je radio u koncertnoj dvorani, gde se desio teroristički napad. Pucao sam ljude, odgovorio je. A kada su ga pitali zašto je to uradio, rekao je za novac. Dobio sam 500.000 rubalja, dobio sam samo polovinu novca. Prebačeno je na moju karticu, rekao je na snimku. Naručioci su mu, kako kaže, poslali lokaciju na kojoj je trebalo da bude izveden napad i zahtevali od njega da ubija ljude. Poslali su mi poruku na Telegramu, ne znam ko, rekao je osumnjičeni. Međutim, drugi osumnjičeni je priznao da je ponudu da ubija ljude dobio preko Telegrama od Abdule, kojeg je zatim lično upoznao pre 10 do 12 dana, kako je rekao, nakon što su mu pripadnici bezbednostnih snaga pokazali sliku Abdula, terorista je potvrdio da je to on. Ruska federalna služba bezbednosti saopštila je da su teroristi koji su izveli napad u Moskvi planirali da pređu rusko-ukrajinsku granicu i da su imali kontakte na ukrajinskoj strani. Ukrajina je tu optužbu nazvala apsurdnom i tvrdila je da je teroristički napad planirana operacija Moskve kako bi okrivila Ukrajinu, eskalirala rat i dobila podršku za mobilizaciju stanovništva za borbu. Ranije ovog mjeseca američka vlada je imala informacije o planiranom terorističkom napadu u Moskvi, koji bi mogao da bude usmjeren na velika okupljanja, uključujući koncerte, što je navelo State Department da izda javno upozorenje Amerikancima u Rusiji. Rekla je portparol Saveta za nacionalnu bezbednost Bele kuće, Adrienne Watson. Ruski predsjednik Vladimir Putin obratio se javnosti povodom terorističkog napada u Moskvi, rekavši da će Rusija kazniti sve odgovorne za smrt civila. Обращаюсь вам с кровавым варварским террористическим актом, жертвами которого стали десятки мирных, ни в чем не повинных людей. Наши соотечественники, в том числе дети, подростки, женщины. Главное сейчас не дать тем, кто стоит за этой кровавой бойней, совершить
новые преступления. Что касается расследования этого преступления и результатов оперативно-розыскных действий, то в настоящее время можно сказать следующее. Все четверо непосредственных исполнителей теракта, все те, кто стрелял, убивал людей, найдены и задержаны. Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где, по предварительным данным, для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы. Всего задержано 11 человек. Уже очевидно, что мы столкнулись не просто с тщательно, цинично спланированным терактом, а с подготовленным и организованным массовым убийством мирных, беззащитных людей. Преступники хладнокровно и целенаправленно шли именно убивать, расстреливать в упор наших граждан. Все исполнители, организаторы и заказчики этого преступления понесут справедливое и неизбежное наказание, кем бы они ни были, кто бы их ни направлял. Повторю, мы установим и покараем каждого, кто стоит за спиной террористов, кто готовил это злодеяние, этот удар по России, по нашему народу. Vladimir Putin proglasio je nedjelju 24. mart za nacionalni dan žalosti u Ruskoj federaciji zbog terorističkog napada u Moskvi. Slični napadi događali su se više puta u Rusiji tokom posljednjih 20 godina. Posljednji veliki napad unutar Rusije dogodio se u aprilu 2017. godine, kada je 15 osoba poginulo u eksploziji u metrou u Sankt Peterburgu. Zvaničnici su identifikovali bombaša samoubicu kao Agbariona Jalilova, ruskog državljanina, etnički Uzbekistanca. Jedan muškarac je kasnije osuđen na doživotni zatvor zbog finansiranja eksplozije, dok je 10 drugih dobilo duge zatvorske kazne. Više od 30 osoba je ubijeno u dva bombaška napada za koje se sumnjalo da su samoubilački u gradu Volgogradu u decembru 2013. godine. 18 ljudi je ubijeno, a desetine povređeno u eksploziji na glavnoj železničkoj stanici koju su zvaničnici opisali kao teroristički napad bombaša samoubica. Manje od 24 sata kasnije, najmanje 15 osoba je poginulo, a više od 20 je povređeno u eksploziji u trolejbusu u gradu. Napadi su se dogodili manje od 6 nedelja pre početka olimpijskih igara u Sočiju. U januaru 2011. godine bombaš samoubica ubio je 37 osoba na moskovskom aerodromu Domodedovo, u napadu za koji je odgovornost kasnije preuzeo Umarov, koji je obećao da će poremetiti zimske olimpijske igre 2014. godine, kojima je Rusija trebala biti domaćin u Sočiju. I to nije sve.